Pošto gledalci, nastavljamo dalje. Moram vam reći, bio sam u bioskopu posle mnogo vremena. Odgledao sam jedan domaći film koji je za svaku preporuku iskreno oduševljeni smo. Nisam išao ja sam, cela ekipa ove emisije je išao da gleda, jer je producent ove emisije, naša Maja Popović, producenti filma, pa smo imali tu čast da s producentom filma gledamo film. Film se zove Leto, kada sam naučila da letim i mogu vam reći da je fantastičan. I jedan veliki aplauz za dve glumice iz tog filma, Olga Odanović, Marijana Mićić. Jesi Mićić i dalje? Jesam. Da, nisi menjala prezime, ništa. Nisam stigla. Pa da, preče su ti druge stvari. Pa da, hoćeš promeniti? Pa znaš šta, ne znam, nekako godinama, kad me to pitaju, kažem, nešto mi glupo da bude Marijana Marjanović. Pa jeste, ali realno jeste. Da, ovako, ajde, Mićić i to je to. Marijana Marjanović je top, to je baš ono kad staviš NN lice. Pa dobro, šta, nisi ti kriva. Nisam. Samo od kad smo se vidjeli posljednji put, postala si majka. Jeste, da. Jedne Ane od 2,5 meseca. Da. I kako je biti majka? Pa lepo, mnogo teško. Ono što ti pričaju, kao ja, to je baš naporno. Nemate pojma koliko je naporno. Jako je naporno, realno. A još mi imamo sreće da imamo dobro dete, stvarno, znaš, ono prvo te pitaju, jel ima grčiće, jel spavate? Mi ništa, nikakvih problema nemamo, ali mnogo je lepše nego što je teže, tako da sve su... Da, lepo vidiš, štiklice, ali zato je došao u čizmama do studija. Su ovo tvoje čizme? Jel? Su ovo tvoje čizme? Pa kao štiklice, vidiš ti šta je, kao televizija, ok, ovdje su čizme. Dobro, htjela sam nešto ti pokažem, ali čekaj, kad ti već izvadio čizmicu, pošto koji svaka majka ne podre, ko obuću ove čarape, neću one, znaš, dugačke i to, i onda sam krenula da navlačim čarapu, razumeš, i to u stvari ni nije čarap, jer nema veze, žurim sada to. Ali to si imala na nogama. Pa šta god daje, samo da sam to, eto, ne znam. Dobro izgleda, bravo. Ovdje, znači, iza ovog sedenja svega ima i sačega. Olga, imam pitanja raznih. Mnogo mi je drago što se vidimo ponovo. Prošlo je dosta vremena. Od kad ste bili ovdje moj gost, bila je fantastična emisija, ali vaša imitacija Milene Dravić je postala viralni hit. I to je, mi smo računali, to ima preko 10 miliona pregleda na svim društvenim mrežama, ali ozbiljno. Znači, neverovatno. Pa ne znam što da kažem, meni neprijatno. To su svi kačili. Ne, svi šeruje se. Molim vas, mislite neku ponovo imitaciju, foru, dođite u emisiju, delimo lovu posle od zarade, pa ozbiljno. To je toliko bilo dobro, evo i danas se šere. Sve pohvale za ulogu u filmu, zaista. Hvala. Evo, smijali smo se, pogođeno je potpuno. Da li baka koju vi igrate, koja je malo naporna... Jeste, malo više. Malo više naporna, da li to ima veze sa realnim životom? Mislim... Aha, mislim, da li ja imam nešto od toga, od Baba Mare? Da. Pa, mislim da svaka mama u nekom periodu, dok je dete manje, ono kad su ta letovanja u pitanju, malo preteruju, ono, da deca ne izgore, da ne znam, mislim, ja sam naročito prema moje ćerki bila malo, imam nešto malo od Baba Mare, ali nisam nikad prešla tu granicu. Ovde malo i pređem granicu, ali ja imam debeo razlog zbog čega je to tako u filmu, sad govorim u filmu, zato što ja od početka filma prosto imam jednu kuglu, imam jedan teret koji nosim kako krenemo iz Beograda. Sad, kad budete gledali film, vidjet ćete o čemu se radi. Film je zaista veliki broj gledalaca za vrlo malo dana i zato ovo je iskra preporuka. Znate, ja nekad, ajde kažemo, gledaj, ja nekad pričam o filmu koji nisam gledao, ali sam film pogledao i zato kažem iskreno da ovaj film koji cela porodica može pogleda bez ono blama. Bilo kakvog, pa ne, mislim, i nosi potpuno lepu poruku. Jedna devojčica ide s bakom na more, devojčica ima 12 godina i misli da će biti najsmornije letovanje u istoriji kad dešava se najluđe, najbolje letovanje u istoriji. Stvari, Olga igra moju mamu. Da, pa Marijana nije shvatila da sam ja njena mama. Ona je moja ćerka u filmu. Kako? Pa zašto te gleda film? Pa jesam, kako ti to nisi shvatila? Pa šalim se da nisam shvatila, nego nismo nikad Olga i ja tako malo popričali na tu temu. Ne, ovo je moja ćerka Zdenka u filmu. Da, ti si u filmu Zdenka. Ja sam srećna što imam takvu ćerku, moram da vam kažem. I ja što imam majku. Da. A pošto si ti rekao si odgledao film, i Olga i ja smo ga gledali po 2 puta. I ja ću ga gledati ponovo. Uošte ovo nije reklama kao sad, kao gledati. Ne, sigurno, ja ću, kad prođe na primjer, jedno mesec dana, sigurno ću otići ponovo. Jeste zadovoljni kako ste odigrali? Gledate pa kao... Ma jao, ja nikad nisam zadovoljna. Ne, nikad nisam zadovoljna. Mislim da nijedan glumac nikad nije zadovoljan nešto. Kad odgledate, Raša to super rekao, Raša Andrić, naš vilenjak, ja ga zovem vilenjak, čarobnjak,
ovog filma je rekao, kad radiš nešto ti nikad ništa ne očekuješ, mislim, zaista. I kad radiš predstavu ili kad radiš film, ti radiš najbolje što umeš u tom trenutku i daš maksimum onoga najboljeg iz sebe što imaš, ali nikad ne znaš kakav će rezultat biti dok to ne dođe u interakciju sa publikom. Dara Luna je očekivalo se Raša Andrić, Munje, Kengur, ili tako sad kako će ovaj film, mada ima toga, ima toga. Oga je naravno skromna, neće sebe da hvali što je normalno, pa dobro da, fina žena, moja majka, ja sam... Hoću da kažem da kakve je ona ovacije dobila na premijeri, to je toliko su ljudi njoj aplaudirali, pa se vraćala nekoliko puta. Dobro, sad svi kažu Olga je divna glumica, to smo očekivali i jesmo očekivali, ali ona je ovde opet nekako otišla dalje. I ja bih mogla da je gledam 24 sata i ovako sam da gledam, kažem, Bože, Bože, ali stvarno mi se... Pa jeste, pa to je tako. Pa ja prepričam i dalje. Prva rečenica, Lugina. Izvinite, dok će da radi ovaj air conditioner? Air conditioner, da. E tako, u celu filmu samo da se smeješ, da. Pa, jel ovo miriše na drugi deo filma, mislim, definitivno. Mislim, vidjet ćemo s Majom i sa Rašom, pa dobro, što da ne, bilo bi dobro da se... Imamo ovde isečke gde nekih uloga koje su obeležile karijeru Olginu, vi iznenadit ćete se čak nekim kadrovima, ali hajde prvo za vas koji možda niste gledali film, da pustite jedan insert, čisto da malo osetite atmosferu toga. Molim te. Izvinite, molim vas, na koliko vam je tempiran taj air conditioner? Nećemo valjda da se smrzavamo celu noć. Kao što je propisano, gospođo. Ćao, mama. Ćao, ljubavi. Dokle ste stigle? Pa tek smo krenuli, Zdenka. Dobro, bre, mama. Javite mi kad pređete granicu. Si ponela četkicu za zube? Što si naporna. I nemoj da govoriš bre. Dobro, dobro. Vi skrenite sledeću levo, molim vas. Sofi, da mi pozdravite Nona Luce i da skočiš jednu bombu za tatu. Šta? Kažem da skočiš jednu bombu za tatu. Jespa da se nabije na stenu, kakva je bangava. Ajde, ljubavi. Okej, dobro. Ćao, mama. Ćao. Obećava da objasnimo, znači putujete u Hrvatsku. Jeste. Tamo, dakle, Baba Mare. Baba Mare je rođena na Hvaru i ima tamo rođenu sestru, naravno, i brata. I sticam okolnosti, ona 25 godina nije bila i evo, posle 25 godina ona kreće na putovanje, odnosno vodi svoju unuku Sofiju, koju genijalno i fantastično igra Klara Hrvanović. Stvarno odlično. Ona je stvarno vanserijsko dete, mislim, po meni, onako multitalentovano dete, svašta je nešto zanima, ali je u ovoj ulozi stvarno... Jeste, ali ja sam krenuo da kažem malo pre, casting je odličan, čini mi se. Mislim da je svaki lik pogođen maksimalno. Pa zato što su vodili računa, uopšte i Sensa produkcija koja, evo, ja ovim putem im se zahvaljujem što su odabrali ovu temu, što su, zahvaljujući tome, što su dobili na poklon knjigu leto kada sam naučila da letim, naše drage Jasminke Petrović, po kome je rađen ovaj film. To se vrlo kaže da je po knjizi. Po knjizi, da. Jasminke Petrović. I ja tu knjigu jako volim. Mislim, ja sam 100 puta pročitala i kad sam bila, mislim, malo mlađa. Sad ne moramo čitamo kad pogledamo film. Da, pa ne, realno. Kao lektiru. Pa kao lektiru, pa da. Imamo gledalci, ako budete pratili ovu emisiju u nastavku, bit će lepih poklona za vas, zato budite na stand-by, što se kaže, pošto će ekipa filma nešto da vam dodeli. Da, što se tiče castinga, oni su jako vodili računa, stvarno, i svi smo bili na castingu. Da. Svi smo bili na castingu i meni je bilo zadovoljstvo da dođem za ovakvu jednu priču, jer sam čitala roman Jasminkin i znala sam o čemu se radi i negde sam duboko priželjkivala da budem deo ove priče, nekako valjda je ta želja, ne znam. Došla sam na casting preumorna. Bila sam nešto užasno. Ceo dan sam radila, sam došla i rekao kako ću sada. I Klara i ja smo jedno 2 sata, 2,5 sata radili neke improvizacije i scene i tako. Mnogo glumica je bilo na castingu za vašu ulogu, to znam i onda ste ipak vi dobili. Da. Pa Raša je tu upravo zato što nije pitanje, u stvari, sad mi svi znamo ko je Marijana Ničić ili ovo, ali prosto
morate da budete kompatibilni sa svojim partnerima u filmu i naročito sa decom, odnosno sa Klarom i Nađom Mazalicom koja igra u filmu, koje su bile na kraju njih dve u užem izboru za tu ulogu i koje su postale genijalne prijateljice i to mi je toliko drago. Na kraju je odluka pala da igra Klara, a Nađa Mazalica igra Julijanu, njenu drugaricu, onu na bazenu isto na početku filma. Njima rekla malo pre koliko je Raša vodio računa zaista o svakom zarezu u tekstu i onda kad su mene zvali na casting, kažem, pa šta da dolazim na casting, to je mala uloga. Ne, moralo je i za to, da. Eto koliko je vodio Raša računa. Ali imamo još jedan insert, kad sam već upali u priču, pa sada bi ja to malo... Hajde da vidimo još, ne znam šta je spremila Maja od inserata za večeras. Kako ti je ovo špijin? Što ne zameniš špijin? Tetka Luce, koji vam je Wi-Fi? Piši, nema donja crta nigde. Slash u okolini. Moj život, 5 slova. Pakao. Bravo, odličan insert. Evo, kako se baka snalazi s modernim izrazima, a i ujedno ovo, mislim da je postalo, kažu, isto vrlo popularno, evo da iskoristim reč, viralno na TikToku, da su klinci odlepili za ovim filmom, mlađe generacije. Baš zbog ovoga, 5 slova, moj život 5 slova pakao. Znači, ovo nekako komunicira sa svim generacijama. Da, bitno je da ljudi ne misle da je ovo film samo za decu. Tako je. Ma, ja kažem porodični, za sve generacije. Je li ima onog, kao u tim, šta kažem, ono strane produkcije, nečeg magičnog i u tim kadrovima, ovim bubama, svicima, paucima i tako, mislim... Nekako je film, ja moram da kažem, mislim, on je toliko pun neke plemenitosti i dobrote i ljubavi i više slojan je. Ima puno slojeva u filmu. Ima poruku divnu. Ima divnu poruku. Mislim, priču i o praštanju i pokajanju i svega ima. Naročito će se jugonostalgičari ovde... Jeste. Neko ko je živeo u staroj Jugoslaviji, on će se rastopiti. Rasplakati. I rasplakati, i nasmejati. Tako je. A ja dobijam ove isto poruke, baš najviše mi ljudi, najviše obratim pažnje kad mi pišu konačno da je neko snimio film sa takvom temom, gde nema nasilja, gde nema agresije. Mislim, gledao si pa znaš. Tako da i to je još jedan od razloga zašto bi trebalo porodično otići u bioskop. Konačno, ja strašno volim filmove, ovo što sad, samo da se nadovežem na Marijanu, ja volim filmove koji se tiču nas. Ovo je priča o nama, o našim sudbinama, o nekim našim ličnim dramama i meni su filmovi tog žanra jako uzbudljivi. Mislim, previše mi je ovog i nasilja i ovoga i onoga i ubistava i pucnjave i ratovi. Stvarno, mislim da nam treba malo nešto drugo, da nas vrati nekim pravim vrednostima i da nešto malo se podsjetimo gde smo i ko smo mi na kraju krajeva. Mislim, život je toliko kratak i malo traje da je mnogo glupo potrošiti ga neke gluposti i na neke sukobe i tako dalje, nego... Na pomirenja, praštanja, uživanje u životu sa voljenim ljudima i to. Pa da. Meni je samo žao što, evo, ja sam pozvao gledao ovaj film kad je 50.000 gledalaca, lepo sam zamolio Maju kad bude 100.000 da dođem da me izvučete, dobijem neku korist, ali ništa od toga. Ali će vrlo brzo vratno doći do 100.000. Evo, za 9 dana, je li tako? Pa da. Vidimo sad, malo sam te ubacio u priču o filmu, aj sad film ovo ono. Ti si postala majka, dete, sve okej, super, to. I znam da žuriš sad. Ali moraš mi odgovoriš na ovih 5 pitanja. Šta ću da dobijem? Aj sad, pošto ti isto treba... Šta ću dobiješ? Neće ti socijalno uzeti dete ako odgovoriš ta pitanja. Sad što svaka majka mora zna. Ako ne znaš, doviđenja, baj. Već su spremni sad. Da čujem, tu čekaj, okej. Šta je fontanela? Ja, pa dobro, fontanela. To stvarno treba da odgovorim. Da. Pa to su na bebinoj glavici ona udubljenja gde kosti lobanja još nisu se spojile, pa imaju tako mala udubljenja. Odgovor je tačan. Koja je razlika između švedske i tetrapelene i zašto se koriste? Pa švedska se valjda koristi za široki povoj, a tetrapelena može se koristiti za sve. To su one što sad kupujemo šarene pa biramo kao koje će. Pa lagano, dobro, okej. Navedi barem 2 tehnike kako bi se pomoglo bebi da prevaziđe grčiće i oslobodi se gasova. Pa dobro, možemo da im damo kapi, sad ima raznih kapi, a možemo da masiramo stomačić, možemo da ljuljamo, nosimo bebicu. Koju ti koristiš tehniku? Da li kombinuješ? Pa moja beba je imala jako malo grčeva, toliko je plakala malo da smo mi pitali, jesu to grčevi? Babica kaže, to su, reku,
super, neka su onda. Tako da smo super prošli. Sad jedno ozbiljno pitanje, koliko mililitara mleka ili dohrane po obroku treba da pojede beba starosti od 2 meseca? Pa drugi mesec, tu se još uvek deli na 5., 6. 7. i 8. nedelju. Znači u 5. i 6. jede 90, u ovoj druge 2 120. Opa! Pa to mi je sveže, pa sad znam. Inače, verovatno bi I se sada zaboraviti. najteže pitanje, normalno. Koliko posle porođaja žena ne bi trebalo da se upušta u seksualne odnose? Pa to Miloš zna, to ja ne znam. I stvarno zna? A šta ti Pa misliš? verovatno, pošto ja čitam o ovome, sad pretpostavljam da on čita ovim nekim drugim stvarima. Aha, a ne znate, niste se dogovorili ništa po tom pitanju. Jel pratite nauku ili... Ja čitam onu knjigu, znaš, šta možete da očekujete u prvoj godini. Još nisam došla dotle. A ništa? Nisam, mi smo sada na 3. mesecu. A na 3. mesecu, Ne dobro. pišu o tome. Okej, neću ja onda se mešam da ja tu nešto ne pričam gluposti, ali bravo, aplauz za Marijanu. Ostaje dete kod tebe, ostaje dete. Nemoj da brineš, Ana, sve je okej, majka je dobra za sad. Marijana, sad, pošto si majka, to ti je najbitniji i najvažniji prvi zadatak. Šta se dešava što se tvoje karijere tiče? Ja sam se danas šalila, ali kako kažu, u svakoj šali ima pomalo istine. Ja mislim da ja više neću da radim. A jao, Marija. Šta bre da nećeš da radiš? Ništa. Bukvalno ništa. Ne kao, ne, hoću nešto drugo, neću ništa. Ne, šalim se. Ja moram malo se prilagodim prvo na ljude. Znaš, jer 2 godine koliko traje korona, pa jeste, nije šala. Ja živim ti samo... I sad se najgore negativno izađe. Nije. Jun, jul, avgust. I onda ti se ja u septembru povlačim u svoju sobu. Ne u stan, u sobu. I kako negde odem, ako moram, izađem i onda se vratim kući i oko se tresem, plačem, što ja idem bilo gde kad je meni u ovoj sobi super. A kukam mesecima, ja moram da izađem iz sobe. I onda kad izađem, da kažem, što ja idem? Ja ću da sedim ovde i da ćutim. Ne, tako je malo čudan period, hormoni. Mislim, znaš kako je s hormonima? Znam, naravno. Pa bio si ti majka malog deteta. Tako je. Eto, sve, i plus korona, i plus sve, ja ne znam gde sam. Pitaju me ovde nešto, sad ja ne znam ni odgovorim, ja ne znam ništa. Meni je ovo sad kao da sam došla u Disneyland. Stvarno? Jeli, ali taj osjećaj da si majka, jel? Nemam sramota me da kažem, ali mi kažu ljudi, to je žene, da je to normalno, još uvek. Jel proveravaš ili diše noću? Ne. Nekako sam po tom pitanju opuštena. I baratam onako, tu socijalno, oni su i dalje... Ne, socijalna je ispratila odgovore, sve okej. Baratam fino s bebom, znaš ono, sve, nemam strah, nemam problem. Možda zato što sam, od brata su mi blizanci 3,5 godine, pa sam s njima, to je sve sveže, naučila, tako da baš mi nekako, da ne ureknem, dobro ide. Pa dobro, taman, ako sad ovaj film bude bio nastavak ili bude neka turneja ovog filma, možeš malo tu da... A pa mi putujemo. Mi ćemo putovati valjda sa ovim filmom, mi se nadamo. Evo sad 17. marta, da kažem, film na našu veliku radost ide u Švedsku. Se pohvalimo. Da se pohvalimo, ide na festival dečijih filma, omladinskog i dečijih filma, koliko znam. Lepo, nadam se da će ovaj film imati... To sve Maja Popović vodi, da. Pa da, ona bira koga vodi, normalno, pa da, naravno. Tako, nadamo se da će ovaj film imati stvarno lep život. I ja se duboko nadam da će onako, da ćemo ga sa velikim zadovoljstvom gledati kao i sve Rašine filmove od Kengura, Munja i tako, za sve praznike koji nadolaze, da će biti leto kada sam naučila da leti, da će ući u tu neku arhivu. I da će se replike pamtiti i citirati, što u stvari čujem da i rade sada deca već. Pa deca već koriste, ako odatle krene, to onda ima svoj novi život iznova i puno je dece bilo baš u bioskopu kad smo i bili. Idemo gorki list da vas poslužim, pošto je vreme, mislim... Imamo, ja mislim, još poneki insert, pa evo taman dok nam stiže Gorki, izvolite. Hvala. Sofija, spusti tu majicu da ne zajebeš. Samo mi treba još i proliv da dobiješ dete. Jel osjećaš borovinu? To je miris moje mladosti. Dobar dan, teta Luce. Ajme, sve miriše kao nekad. Sofija će ti pomoći u vrtlu. Ona obožava životinje i prirodu. A je li tako, Sofija? Jo, Sofija, koliko si izgorela? Pa zar te baba ne maže? Maže me i pegla svaki dan. To je selfie terorista, fotobombovala mi je sve slike. Nemam interneta i nemam društva. Ja sam ovdje u babinom zatvoru. Nema lepše nego s našeg drveta. To su ti Nikolina, on ti ih je jubr. A šta ću sad da ih ne jedem? A kako mi ona može biti rodica ako nije rođena u Starom gradu? A da što me baba folira? Ali ti, mama, da mi ne kažeš da imamo rođake. Ne kopaj po starim ranama, Mara. Ti kopaš. Rekla sam ti da ne pominješ ništa u vezi njega.
grozno hrče kao moja baba. I jednako su zadrte. A što mi je drago da ste mi došla. Zamišljala sam te baš tako kakva jesi. Pozdravte naše slatke. Ispusti tu tuniku, nisi u realitiju. Da, pa eto, poslije ovog trejlera i svega ovoga što je rečeno, i naša ekipa je otišla da pogleda ovaj film i mi smo to zabeležili malo kamerom, pa evo da pogledamo zajedno kako je to kada ekipa emisije ode da gleda film. Dakle, skupili smo se ovde, pošto je Maja. Maja je producent filma, naš producent je producent ovog filma što ćemo sada gledamo i mi smo kao ekipa dobili džabe karte da pogledamo film Leto kad sam naučila da letim. Sad ću da imamo, prvo skupila se ekipa, nisu svi, neki su bolesni, neki kasne, idemo da kupimo kokice, kad već to nisu nam obezbedili producenti, što znači moramo sami da finansiramo. Izvini. Sad ću prodajem karte, ovo što radim. Nije tapkara. Nije, ali mogu da vratim ove karte? Ajde. A dobro uzim veliki je 5 da uzem ja malo, pa ću povratiti. To sa kilo mesa. Ovo ide sigurno. To znači, se ovo ovdje očas posle. Daj ove 4 velike kutije. Ništa, skini sve i 4 velike kutije. 6 zero, nek bude. Odlica ide na put. Hvala sam, ovo je za prvih pola sata. Još koji film gledate? Lepo sam naučila da letim. I kakav je? Sad ja jedno čao. Ona je napravila film. Ova teta Maja. Hvala, 8. Koji smo red? 5. Od 3 do 13. Ajde, od 3 do 13. Molim. Mnogo od kartona. Ovo u CV da stavite. Ljubiti se pod obavezno. Bravo, Majo! Bravo, Martin! Izađi nešto da kažeš gledalcima! Izađi! Baba mama živa. Ali ti da glumiš dvojicu. Jedna reč, 7 slova. Kako bi to bilo? Ja moram da kažem iskreno da je film odličan, Majo, svaka ti čast. Sve su mi se emocije pomešale i hoćemo drugi deo. I plakao sam i smeo se. Baš bilo predivno. Svaka čast, Majo. Obavezno pogledajte ovaj film. Stvarno nam je bilo lepo. Dobili smo karte džabe, ali smo morali sami da platimo kokice i piće. To dobro, to za nekog sledećeg distributera, eto, zadatka. Ako hoće dođe ekipa sa sve kamerom, nema veze. Moram da se vratim samo Ognjene na film, pošto sam sad videla Klaru, pa ovu decu koja igraju, naša božanstvena deca u letu, kada sam naučila da letim, koja su iz Splita, iz Zadra, pa naš dragi Lukša, koji je bio asistent režije, koji je iz Dubrovnika, kad smo bili na premijeri, verujte, osjećaj, evo Marijana je bila, meni je osjećaj bio kao da smo se svi ponovo spojili negde. Dobro, da, vi imate drugačiji, jer ste vi boravili svi zajedno. Jeste, i nekako svi su došli, i roditelji iz Zadra, iz Splita. Ova deca su toliko genijalna. Ova mala Ana, koja igra sestru Klarinu. Najmlađu. Ona su toliko slatka, Luka, Bajto i tako. Božanstvena su deca. I privatno su deca divna, ovako... I oni se druže i dan danas i koliko sam razumela Klaru, oni su prošle godine bili na Visu kod Klare na letovanju svi. Bravo. I to je za svaku pohvalu. Klara je odakle? Molim? Klara. Odakle je Klara? Klara je iz Beograda. Aha, dobro. Ja sam na Visu. Ne, ovdje ne razumiješ što ste rekli, bili su kod Klare. Klara ima kuću. Dobro, to je rekao ako je odande, kako je dobro skinuo. Tako da možeš da ideš da snimaš prilog. Eto, to je dobro za prilog, bravo, baš da odem na Vis. Ali se oni božanstveno druže i to je genija. Mislim da su vas dovoljno zaintrigirali, vidjeli ste insert, vidjeli ste kako je bila premijeri, broj gledalaca govori sve. Evo ovako, ja sam čak dobio poklone od ekipe filma, znači ovo je knjiga po kojoj je rađen ovaj film. Ipak je pročitajte jer greota je... Mogu ja i naopako. Daj da padnemo. Majica. Čekaj, evo. Bubica mi se nešto... Evo ga, okej.
Dobro, u rede. Majica i peškir. To je zato što verovatno zbog mora. Ideš na Vis. Ideš, da, na Vis ili ideš na Hvar. To je to. Idite na naš Instagram profil ili na Instagram profil Leto filma i neki od vas će dobiti isti ovaj set poklona koji ja sad držim u ruci. Ja se nadam da ću ovaj moći zadržim ili ovaj ide. Znaš, ovo je kao, samo što uvijek pokazuješ nešto samo za slikanje, ali evo iskrene preporuke i ja da vam nešto poklonim, naravno, od mojih prijatelja. Lepe stvari. Svako od vas će dobiti ovo. Glutation. Ovo je sjajna stvar za podmlađivanje, što ja kažem. I za jetru i za svašta još. Mislim, prava stvar. Izvolite, Olga. Optimal, koji ima problema sa spavanjem. Ako ne možete lako zaspiti ili se budite, imate ono isprekidan san. Sjajna stvar. Jedna tableta pod jezik, pola sata pre spavanja. Hello Smile, ako želite bele zube, dobit ćete ovaj ekskluziv pack, da. Ili ovo držite uveče. Imaš olovku i aktivni ugalj i još po nešto. Stiže još nešto, je li tako? Tako je, svašta nešto. Lepo, okej. Ovo ćete dobiti. Olga, izvolite. Hvala. To, vidim šta imam dalje. Kako se ovo gasi? Ana Life, opšta bolnica, znači opšta sve rade i sve može kod njih, a naročito estetska hirurgija, korekcije, ovo ono. Za moje drage dame, izvolite, mislim, šta god, mada vidi, veruj mi. Poruka sam razumela tvoju. Nije takva poruka. Mozart, dragi prijatelj ove emisije, za svako od vas po, mislim da je ovo neki duks ili nešto vrlo zanimljivo, izvolite. Hvala. Da, sve ovde dobijete. Da li ovde mi nešto, da, gorki list, 60 godina kvaliteta, prijatelj ove emisije, izvoli. Za mladu mamu. Za mladu mamu. Ja mislim da je to. Dakle, mislim da smo se zaintrigirali. Hvala što ste bili uz Ami G Show i ovog utorka, a sve vas, naravno, evo iskreno pozivam, ne zato što su ovo prijatelji i što, eto, nam se stvarao iskreno svideo film, nego što mislim da treba da pogledate ovakav film. Požurite, zapamtite, film se zove Leto, kada sam naučila da letim. Okej, vidimo se na 7 dana. Hvala, Olga. Ami G, nije važno koji pink. Ami G, to je ognjen Ami G. Kod Ami G smo svakog utorka. Kod Ami G već 13 godina. Kod Ami G Balkan dijaspora. Kod Ami G estrada zabava. Kod Ami G smo svakog utorka. Kod Ami G gosti su najjači.